Ja ne znam stvarno sa kojim svetskim pesnikom da rasporedim. Ne bih mogla čak ni da kažem koji svetski klasik je u stanju tako nešto da iskaže. Pa neki Lasta Cini reče, on je čitao za nekog Šekspira. Šekspira? Jes, kaže, da. A ne bi ja to. Prvo, on nije naš čovek. Dobro, sad, nije važno.